I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas u ovom videu, kao što vidite, tu sam na sred ekrana, sad ću se smanjiti malo, opa, bam, i ovdje ću stati. Tako da danas reagujem na Acke ODZ kanalu, na njegovu pesmu, malo Gavra ne zapiše, nema veze. Tako da reagujemo na Gavrica kanal, na reakciju na moju pesmu, tako da... Znači, u komentarima sam napisao ide diss track na Gavro ispred nje, a no, neće biti diss track, naravno. U subotu snijamo novi video i ovako vam sad snijam sa ovom ovdje kamerom, inače drugačije snijam, ali nema veze. Sad sam smislio ovako da snijam, mislim da je bolje, mislim i da nije bolje, nema veze. Tako da radimo reakciju na pesmu i idemo. Pozdrav svima ljudi, dobro, došli u moj novi video. Danas snimamo kako ocenjujemo od Acke ODZ kanalu novu pesmu koju je izbacio pre, ja mislim, 2-3 dana, nisam siguran, ali sad ćemo da vidimo, pre 5 dana je izbacio pesmu i... Da, sad je pre 7 dana, ja mislim. Idemo. Tako da ima 1200 pregleda. Ljudi moji, ne znam šta da vam kažem, mogu samo snimanjem da vam dokažem da... A dobro, to malo u početku je cringe jak. Šta je cringe, Gabra? Ajme, seri. Značite, sve više i više doskačite. Hvala vam puno na 500 suba, idemo dalje brzo iz cuga. Penjemo se sve više do cilja, idemo preko 1000 milja. Koneće pravi po ceo dan, pravimo najveći klan. Bacite follow na Instagramu, da bih imao jazu salamu. Ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro. Iskreno, dobro, to sam smislio da bude kao ono i malo i šale u pesmi, ne da bude samo, pošto je pozitiva i to zezanje, malo šale i tako to, tako, nadam se da vam se svidjela pesma. Ovo je dobro, ovo je dobro, baš... Ali bez toga se baš može živjeti, jer nije to toliko sporno. Bitno je da smo svi baš srećni i da nam je baš svima lepo. Leto nam prođe ko za čas, ali mi gazimo kao bas. Michael Jordan. Opet naće se neki smarat i smarat će baš kao komarac. Ko to, Amčigus? Amčigus. Tamo nešto, krinđa. A iskro, ko je be hejter? Iskro. Bitno je da ste vi tu, najjači fanovi. I hvala vam. Idemo dalje, gazim, sve vas volim. Da, ljudi moji, hvala vam baš na svemu. Idemo, nećemo stati u trenu, nego idemo jak, pozitiv. To je i najbolja perspektiva. Ljudi moji, hvala vam baš na svemu. Idemo, nećemo stati u trenu, nego idemo jak, pozitiv. To je i najbolja perspektiva. Klipove će ići sve jači i jači, čak i pre to nego radi domaći. A Gavra samo čuti na sve da reagujem na moju pesmu, on samo čuti. Repova ću bolje nego jala i buba. Do tada mi je cilj jer da je rođena, bit će i specijal, neki ludi materijal. A klipovi do tada bit će baš svakog dana. Mora da se radi, mora da se kasla. Za bolji dan i kada ide loše naću način. I mora Gavra da aktivira Windows. Moraš da aktiviraš Windows, Gavro. Popraviti stvar jer su... Ovo je način, način, tu se malo spetlja, ne znam, nima šta priča više. Ne, dar, i kada te strah, pred očima je mrak, odustajanja nema, i to nije dilema. Ljudi moji, hvala vam baš na svemu, idemo, nećemo stati u trenu, nego idemo, jaka pozitiva, to je i najbolja i najvrednija perspektiva. Dobar drift. I ovdje je auto ovdje. Ovdje je auto. I ovdje je. Tako da... I ljudi, šta da vam kažem? A šta da vam kažem? Ne znam, i ono... Nije neka... Nije neka pesma, ali može da prođe. A to iskreno ja kažem. Nije ono, ne... Mislim, iskreno dobra, ali ide sporije, pa... Je ono... Nije baš ono za svakog za slušanje, ali ovaj, meni je iskreno dobro, tako da ima što još Gavro tu sere, još pola klipa. Ono,
Dobre. Dobre, dobre. Koliko sam imao tad subscribera? Ne vidim. Dobre. 562, sad već 576, tako da, ljudi, još malo 600 subscribera. U subotu, da, mislim da sam vam rekao, ali nisam siguran, pravimo part 2, ja i Gavra na kanalu, znači, bit će najjači klip, tako da, svi podržite. Ovaj ste podržali 80 lajkova, ja tražio 20, tako hvala vam. I koliko je bilo, ono, pregleda imam, 850 pregleda, tako nešto. Tako da, ako dođemo do 1000 pregleda, bit će još bolje, ali već ćemo. Vidimo komentare. Kida, kidalica, kida, kidalica, kida. Što je ovo? To mi se farma zapalila. Vatra, vatra, vatra. Šta da vam kažem? Nes. Ova mu je najbolja pesma. Da, iskreno. Koju izbaci. Najbolja mu pesma. Šta ulazi u kantere sad? I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, naraslo, kupio sam Prime u kanteru, to je CSGO kako već. Ovo je pro edit igro, na Kram sam igrao pre nekih 3-4 dana, tako da pokazat ću vam sada sve ono što sam kupio Prime i sve to, jer nisam primao nikad, tako da sam sad kupio. Ali prvo, sad je 6. I da ljudi, pišite mi u komentarima kako vam se sviđa više facecam, ovako da bude ovde, ili da bude, mislim kao kruga, ili da bude onako kockas. Mislim, pravit ću ja kako ono, bojem stiga, ali ono, napišite mi da bi znao, svako. Jutro, tako prvo idem da jedem kod dede, tako ću se vratiti za nekih, ono, mislim, vi ćete to vidjeti odmah, ali ja se vraćam za nekih... A Gavro produža klip samo. Pa 15 minuta otprilike, pa ćemo onda pokazati, tako da ono, idemo sad malo ovde, snimat ćemo nešto, pa ćemo posle snimiti malo kantere, tako upalio sam tu klimu. Sad treba grejalice da se pali koliko ladno. Ovde je mrak još. Džuz. Nema mi jaske, ali nema vezi. Tako da, tu sam sad napolja. I... Deda skuvo asku, brate, za ručak. Šta priča. Idem kod dede da jedem. Mora dis track pasti na javu. Tako da, javljam se kad pojedem. Evo me ljudi, znači došao sutra... sam, jeo sam i sve igrao sam, ali... Ljudi, znači sutra treba da ustajem, trebala... Uff, šta mi je s glasom. Sutra treba da pravim, da pišem laboratorijsko, te prepisujem u svesku i onda dođem na čas i treba da radim laboratorijsko, znači koji je sutra datum. Ćao, ne znam koji je datum, ne veze, opa, sjebo mi s telefon. Ja mislim da je sutra nagađanje, sutra je, u stvari petak, nije ni bitan datum, petak i treba da, znači fiziku imam, pa da četvrti čas, nemam pojma, tako da treba da prepišem sutra ujutru. Cijelo ono laboratorijsko i trebam da je radim. Valjda ću joj raditi dobro da ne dobijem kečino, ali nemam pojma. S drugom jednim ovaj kanter i sve, tako da ću vam sad pokazati. I stigla mi je jedna stvar koju sam naručio, tako da sad ćete da vidite. Za 3, 2, 1, bam! Torbica mi je stigla, Hugo Boss, znači meni se iskreno jako sviđa. Imam ovdje ovako džep, sad da otvorim. Ovako. Tu. I ima džep još jedan unutra ovdje. A gleda on gleda ovako što kao ništa mi ne priča. Tako da dobra je torbica. Sada ja ne pokidam i bit će ekstra. Tako da šta ste još da vam kažem. Opa. Znači kupio sam Prime, tako da sad ćete da vidite. Evo pogledajte. Pam. Evo ga. Ove Prime. Prime. Tako da sad ću vam pokazati lepo. Tu su kanteri. I ovdje vidite ovaj badge, Global Offensive badge. Nisam nešto igrao prije 4 dana, samo nisam uopšte ni igrao ovaj competitive, da se zove. Igrao sam prije baš kantere, sad nisam dugo. Tako nisam da evo ga play. Dugo, i tu imam Prime enabled. I inventory, opa, inventory. I imam ovu muziku što sam sastavio novu. I imam taj badge. Tako vam, drug mi jedan rekao, tako može i da se igra, onda dobijem neke kutije pa ih ono kao prodam i tako svašta. Tako da... A Gavra sam gleda klip, ništa ne priča. Eto,
To nije kraj ovog videa, zato što bi bio kratak, tako da malo će kasnije izaći ovaj video, zato što... Dobro je skontro. Pričam to sad da bi Malo premotavam kako se zove, da vidimo šta će raditi, jel ovo smara sa pričom. Doživio video. Hoće se, pa će onda dobivati... Hoće zaspati sve te kutije i to. I ja ću iskreno. Tako da eto. Video isto i malo kraće da bi ga brže izeditovao i sve to, da bi... I to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se svidjelo, ipak 8 minuta već traje video, tako da... Klasično... Klasično. Vidi ga samo prekino. I ja me ljudi, znači to je to bilo od ovog videa, kao što vidite Gavra samo prekino na kraju. Pa nemam pojma što, pitat ću ga sutra u školi. Ali ono, iskreno ok, reakcija, tako da vam se svidio video, bacite like, subscribe, idemo do 600 pratioca. U subotu najjači video izlazi iz šume, tako da, vidimo se i ćao.